ideja je 8 sati rada, 8 sati sna, 8 sati kao ližara, zabave, ovoga, onoga. A evo najnovija istraživanja antropološka ti kažu da ljudi uopšte to u džungli, uopšte nisu radili 8, kak je 8 sati. Kažu se bavili samim preživljavanjem pola sata, sat vremena dnevno. Znači, da li si ti ono da juriš tamo neku žirafu da je ubijaš ili skupljaš neke bobice, a nama su predstavili taj život, da kažem, iskonskog čoveka kao neku ultimativnu patnju. A znaš što mene uvek čudi? Ja ne znam, ja odem u park i vidim vevericu. Nikad u životu nisam vidio smorenu vevericu. Ne znam, jesi vidio lava u depresiji. Pa osim u zoološkom vrtu. Ne, osim u zoološkom vrtu, to sam i čekao da kažeš. Znači, kada ga zarobiš.